Dobroveče. Da, i vreme je za 4,5 žene i to one 4,5 žene koje ne tračare, već analiziraju. Večeras ćemo analizirati pa naše nestašluke iz detinjstva, na primjer kako sam ja sad doživljavam nestašluke moje dece, ma neka tema bude roditelji u pubertetu. Ajmo na džingl. I nekako prvi pogled mi pada na Maju, ne zato što je blizu mene, već zato što mi ona nekako deluje najnestašnija. Najproblematičnije. Ne bih rekla problematičnije, ali deluješ mi kao neko koji imao baš dosta dogodovština gde su roditelji prevratali očima i rekli, jao Majo. Bila sam katastrofa potpuno u pubertetu. Stvarno, drmali su me hormoni jezivo. Moja mama je to mnogo teže podnosila pošto je bila upućena u sve moja nedela. Tata je manje znaju, naravno uvijek me branio. Zina, ti? Ja sam bila divno dete. To kaže meni moja mama, da mene pubertet drma pod kasnije dane. Pa to je uvek preskočio me. Pa znaš šta, ako bi pitala moje roditelje, verovatno bi ti rekli katastrofa pakao. Ja mislim da sam ja bila sjajna. U odnosu na to kakvi su oni bili prema meni. Dobro, bilo je svega, znaš, bilo je svega i svačega. To je normalna stvar. Roditelji i deca se, čini mi se, u retkim situacijama razumeju u potpunosti. To je sukob generacija, generalno. To je, bila sam mnogo mala kada sam prvi put čula generacijski jaz. Ja sam alergična na taj izraz generacijski jaz, jer sam bukvalno u varijanti da svi mi možemo da se razumemo samo ako želimo da uložimo dovoljno truda, ljubavi i razumevanja da shvatimo jedni drugi. Ne moramo da... Čak ne moramo ni možda do kraja da se razumemo, ali bilo bi lepo da se poštujemo, znaš. E, sad mi je palo na pamet. Jadranka, ja mislim da ti nisi imala taj problem. Ti imaš sestre, je li tako? Devojke, ja moram da vas razočaram. Ja sam bila dobro dete do 8. razreda. I meni je to bilo dosadilo. Odličan đak, primjerna u školi, vladanje, 5 i tako dalje. I onda sam ja odlučila da ja ne budem više toliko dobra. I znate šta sam uradila? Pa bilo je ono opšte tehničko obrazovanje i učionica nam je bila visoko prizemlje. I ja sam onda odlučila, pošto sam namerno zakasnila na ovaj čas, odlučila sam da uđem kroz prozor i u tom momentu je došao nastavnik i poslao me kod direktora i onda sam dobila 4 iz vladanja i to je bio opšti haos. Ali ti si negde probijala put za tvoje mlađe sestre, u stvari. Njima je bilo lakše. Pa njima je bilo, da. One su, ja imam dve inače sestre bliznakinje, one su mlađe od mene i njima je bilo lakše u svemu, o samom nekom, eto, vaspitanju, odrastanju, zato što nas tri u kući ćerke, ja sam morala da imam malo strožije vaspitanje i da budem i ćerka i sin. Tako da, to je to. Kad je Jaki pomenula prozor, bila je ta jedna situacija, meni lično simpatična. Moja mama je u tom trenutku doživjela nervni slom, ali bile smo kod baki i deki u kući i sada oni su imali kuću koja je onako bila, prozori su bili dovoljno niski da možeš da izađeš kroz njih. Ono, možeš i da se popneš ako ti neko ono lopovsku, znaš, podmetne. I mama se moja nešto naljutila na mene i bila u varijanti... U sobu, idi u sobu i nemoj da sam te videla da si izašla kroz ova vrata. Ja sam otišla u sobu. Ima prozor. Izašla kroz prozor, ušla na vrata od kuće. Žena ostala ono šokirana. Naravno, tu se više iznervirala. Mogla sam da se povredi. Mogla sam svašta nešto smotana kako je. Ja sam čuda i da nisam. Ali eto, to me podsjetilo kad je pomenula prozor. O čemu vi pričate su neki Tom Sawyer nestašluci. Pa to su baš neki tako gluposti. Ove druge ne mogu pričati. Ja sam se setila. Meni mama kaže da sam ja generalno bila mirna i brat moj i ja, ali znam da mi je u jednom periodu, jer sam ja mnogo pričala. Ne moguće. Ne moguće. Ne moguće kad... Jedno sam je toliko iznervirala da mi je uzela selotip i stavila na usta. I kad sam krenula da skida, mene to tako bolelo. I onda mi je rekla, jel vidiš, mnogo ti je bolje da držiš zatvorena usta. Pa svašta sam ja radila isto s mojim mlađim sestrama. One sviraju violinu. I sad zamislite, ja u jednoj sobi, ona u drugoj sobi. Ova treća ode u toalet radi akustike, kao tišina. I ja popiznim jednog dana i uzmem, to sam vidjela u jednom domaćoj seriji, uzmem hleb i mast i namažim žice. Da, tako da svašta je to bilo. Kakva je reakcija bila roditelja?
Pa to ja sam uvek bila pod kaznom. Nigde ništa. Znači, ti si uvek ispaštala? Uvek, uvek jaki. To te prati kroz ceo život? Pa ne baš kroz ceo, ali sam se izborila. Da sijam. U druge, da sijam. Ti si mama tri devojčice. Jes. Kako je, ispričaj nam, kako je biti... Potpuno tri različite devojčice. Pa ova najstarija, s njom nisam imala do sad nikakvih problema, što ne znači, vidiš kako se po meni sve to meni. Dobro, neko ostane kako jeste. Ali mislim da ću najviše imati ludosti sa ovom srednjom ćerkom, jer s njoj su već bubice već tako krenuli. I ta neka pitanja koje su za mene mnogo prerano došla, jer ja sam ta pitanja imala možda sa 18. godina. Tipa? Pa, tipa kako dolaze deca na svet, pa šta treba, kad trebam da poljubim prvi put dečka i tako sve. Kad si ti poljubila mama prvi put dečka, pa ko je on bio, pa trebam da ga tražim, nemam pojma. Padaš u nesvest. Pa ne, ali imam sad najnoviju taktiku da onako njoj postavim, a odakle ti to pitanje? Dok smislim odgovor, ja njoj postavim pitanje nazad i onda nju toliko to interesuje do samih detalja da ja... Kad pitam moju mamu, sam ja takva pitanja pitala. Da, to ste joj pitanja. Ne, ti si bila mutava. Ali moram da te samo... To sam kad ti mnogo pričala. Moram samo, Katarina, da ti ispravim. Ja poznajem dosta žena koje imaju troje deci, tri ćerke i u životu najbolje prođe ono srednje. Srednje, da, to svi govore. Najmlađe se uglavnom prvo uda, pa prvo ispašta i za drugo i za treće, ali najbolje ti prođe ovi srednje dete. Da, da mislim da će sve dobro prođe. Da, budeš stroga prema njoj. Moram još nešto da te pitam. Znaš, šta mi je palo na pamet? Baš me zanima, pošto, mislim, ja nemam decu, ali sam dete nečije, jel? To ne znači da nećeš imati, Zina. Dobro, pričam sad iz ove perspektive, ne ljuti se, Jadranka. Kažem samo. Sve ćemo da rešimo, mi će se u redu. Kažem samo. Hoću da kažem, iz ove perspektive ne znam kako to izgleda kada roditelj komunicira sa decom u tom nekom adolescentskom, osetljivom, tinejdžerskom dobu, ali znam iz moje perspektive kao neko ko je bio tinejdžer. Pa me samo zanima, je li roditeljima neprijatno kada mi, deco, dolazimo sa tako nekim pitanjima? Znaš šta, razlika, na primjer, da napravim paralelu sad između mojih roditelja i mog roditeljstva, tako kažem, bilo je neko drugo doba i nismo toliko pričali možda otvoreno, mislim, nisam kao dete bila tako direktna da dođem i mamu i tatu tako nešto pitam, ne. A sa najstarijom ćerkom, zaista, to s njom, kad uđem u te neke teme, pričam do samih detalja, jer mislim da to ne treba da bude apsolutno nikakva... Ali dobro, tek sad kad je starije. Jeste, kad je starije. Naravno, mi smo to krenuli, ona sad ima 19 godina, mi smo pre možda godinu dana krenuli o tim kad je prosto njeno interesovanje krenulo. I sasvim otvoreno pričamo. Mislim da je to dobro da neki put... Znate da krenemo uvek da se konsultujemo s drugaricama. Tu uvek može biti i ljubomore, i sujete, i može biti... Među majke i čerke? Ne, među drugaricama. I može taj neki odgovor da vas odvede na neki potpuno drugi put dete može. I zato mislim da između majke i čerke ne može biti ni ljubomore i sujete. I ko može bolje savjetati da ako ne je roditelj. Tako da, sa mojom najstarijom... Ne znam, ja sam mojom nisam pričala o tim stvarima. Ja sa mojom nekim tim stvarima nisam pričala, niti mi je davala savete. Mene mama namirisala kad su se neke stvari... Niti sa mnom, ni sa mojim sestrama. Pa sama, ali sam olakšala... Nisam delila sa sestrama? Ne, olakšala sam put. Naprimjer, ja sam inače petostruka tetka, tako da imam drugarski odnos. Ja sam tetka i ja sam najbolja drugarica. A majke su majke. U slučaju moja majka je bila majka, majka nije bila drugarica. Tako da moje mlađe sestre me nikad nisu pitale za neke intimne ili tako dalje savete. Ni u kasnijem? Ne, one su se i rano udale i ranije su od mene otišle iz roditeljske kuće i napravile su svoje porodice, imaju decu. Tako da nikada nismo pričali o tim stvarima. E, ali da, upravo to naše negde doba odrastanje, sve je bilo drugačije nekako. Ti bilo je neprijatno da pitaš. Imala sam samo jednu rečenicu, pazi šta radiš, ubiće te otac. Znači, to je bilo. Samo pazi da ne dođe do tate ili ubit ćete otac. Da, ali mame, ozbiljno. Mislim, ja sam onako sa tatom baš bila, baš sam tatina mezimica i sve mi je živo praštao. Ali mama me stvarno pokrivala. Mame sve gutaju. Da, jako je znala da on neće moje ludosti da gleda blagonaklono, jako me nikad nije kažnjavao. Ali ta ženska solidarnost, valjda i kod majki postoji prema ćerkama. Mislim, mene je to već naučilo tada, jako smo nas dve stalno bile na različitim stranama, ali kad sam u nekoj nevolji, onda me je pokrivala 100% i ona i sestra. Pomenula si da te mama namirisala za te neke prve nestašluke. Hajde, koji, na primer,
Pa za sve me. Ja kad god sam bežala iz škole, iz nekog razloga sam uvek ostavljala neke dokaze za neke karte autobuske ili prođem pored njenog posla, kao da sam htela da budem uhvaćena. Kad sam imala prvog dečka, ona nije mogla na oči, mislim, prvog pravog dečka, nije mogla na oči da ga vidi, iako me nije niko pravio pritisak od koga, ali ona je bukvalno, ne znam kojim sam... A jesi im sama saopštila ili su saznali za prvog dečka? Kako je to krenulo? Počeo da se mota po kući neko, pošto je moj otac stalno bio u fazonu da neće da upoznaje uopšte naše momke, ja imam stariju sestru, pošto će onda se veže, mi smo mnogo neozbiljni, će on pati kad ih ostavljamo, pošto su mi nemogući. I onda jedan taj krenuo malo više da se mota i da zove na telefon, jer tad nije bilo mobilnih, nego je bilo na fiksnom i onda uvek neko ime se pojavljivalo. I moja mama je neverovatno osetila da sam ja u neviđenoj... Mislim, nije bila neka nevolja, on je stvarno bio... mangup neopevani, ali ona je bukvalno rekla, Maki je se desilo, i ako treba da razgovaramo o tome, po ne... Ali jednostavno me je namirisala. Tvoj tata se vezivao za tvoje momke? Rekao je da će se vezivati, pa ih nismo mnogo dovodili. Je bila neka situacija da se veže pa da on posle pati? Pa malo, ali on je toliko zaštitnički. Mislim, svaki otac je prema čerkama zaštitnički. Onda je u fazonu, ti stvarno nisi normalna, ali kad onda oni zovu i kukaju, tata je kao, mislim, ja stvarno ne mogu preko mog deteta. Zbogom! Nemojte više zvati. Moj tata je jednom izneo na sto celu municiju. Pošto je bio lovac, imao lovačku pušku. Video od 16. godine šta se dešava. Po tri čerke čoveče. Sam imala simpatiju jednog dečka u škole. I kad sam ga dovela u kuću da ga upoznam, on je namjerno sedeo na stolu. I puška, i nož, i čistio je pušku diskretno. I ovaj dečko je pocrvene. Jaki, nemoj to da pričaš na tebe. Zašto? Pa imao je dozvolu. Šalim se, bre. On je dozvolu. Kao mi nismo anđelima. Tako da je to to. Moram još nešto da te pitam. Pošto kažeš da, rekla si znači da je mama umela to da namiriše na njuši šta se dešava tamo vamo. Jel to važe i za neki prvi seks? Pa da, o tome sam i pričala, da. Bukvalno je znala kad se... Mislila sam da si pričala u globalu samo. Ne, znala je, bukvalno ne znam, posle dve, tri nedelje. Jel ona tebi rekla? Ne, ona je mene pitala, Maki, imaš nešto da mi prijaviš? Opet je bila u školi, nisam pobjela sa časova, nisam shvatila koja je tema u pitanju. Ali onda kad sam shvatila, bila sam pa da, treba tamo pričamo. Ja sam bila sam milion pitanja, naravno, ali to je bilo potpuno meni nezamislivo da vodimo taj razgovor. Ja sam bila kao ne, kao sve, kao okej, dobro, pazi se i to je to, tu je bio kraj. Zina, ti? A? Ona je zauzela onakvu poziciju da ispituje i čvrsto se drži, neće da odgovara. Baš mislim da se kod tebe krije nešto. Sad više ništa. Sad ako bih ja pričala o tome, osim što biste vi znali, znala bi i moja mama. Pa zar još nešto se krije od mame u ovim godinama? Pa ne, nema šta da se krije u ovim godinama. Pričamo o tim nekim tamo godinama. Nije čak ni da se krije. Mislim da to roditelji nekada možda pogrešno protumače pa misle da mi nešto krijemo, a u stvari je samo to da nismo spremni da u tom nekom trenutku pričamo o tome. Ništa kao sad tu, wow, misliš, šta sam mogla da uradim, brate mili, što inače ne rade se vi ostali, razumiješ? Da, ili možda oni nisu spremni da se suoče sa tim što se desilo. Ne, ja mislim da oni nisu spremni da ja uopšte ikada odrastim. Ima jedna anegdota, znači, bukvalno to je stvarno bilo toliko smešno, ja sam se... Da u tom trenutku nije bilo, ja bi se mnogo smijela. Ja sam sa mojim prvim zvaničnim dečkom, znači sa kojim sam se... Zvaničnim? Pa zvaničnim. Bila inauguracija. A nas zanima nezvanični, oni pre njega. To ću posle da ti pričam. To posle. Znači, onaj prvi kojeg su oni upoznali. Mi smo se spakovali jedne godine, otišli na more, to je spremali se da idemo na more. I moj tata je bio potpuno okej sa tim, mislim, poznavao ga, on je nama dolazio u kuću, razumeš, nije ništa u tom smislu sporno. Još nama tata daje savete, tipa, pazite pasoše, ne, drži. Ne daj dobro, sve u redu, kao, javite se da ste dobro, da ste stigli. Mi smo otišli na to more, mi smo se sve vreme čuli sa našim porodicama, sve je bilo u redu. Ali da li je mom tati... Umeđu vremenu negde došlo do mozga da mi nećemo spavati u odvojenim sobama, verovatno. Ljudi moji, on je bio smrtno ljut na mene kada sam se vratila kući. To je toliko bilo smešno. Mislim, moj tata i ja smo inače karakterno vrlo slični, pa smo po temperamentu
mi smo oni tipovi i ono, aj zdravo, znači ono, naljutimo se, izgovorimo sve i svašta, zalupimo vratima i posle dva sata kad se iskuliramo sve, ok, nastavljamo da smo neka dva sata, neka dve nedelje, ali kao tu smo negde slični. Ja dolazim kući, to jest mi dolazimo kući zajedno sa koferima, ono, on glavu neće da okrene da kaže dobar dan. On je dve nedelje bio ljut na mene, nije hteo da priča sa mnom. E, vreme da čujemo i šta naši gledaoci misle o ovoj temi, pa da čujemo i vas. A koliko ste otvoreni sa vašom decom? Pa mislim, poprilično. Moje dete, mislim, sina imam samo, on je, sada kažem, ima svoju porodicu. Da, poprilično sam bila otvorena. Da, onako kao mislim, drugar. Baš sam bliska i sa sinovima, snajama, unucima. To je moja porodica i ja sam sa njima baš bliska. Pa ne, ja sam onako prilično na distanci sa svojom decom zbog autoriteta, ali mora da postoji poštovanje, ljubavi, razumevanja, mnogo truda, mnogo rada, mnogo ulaganja. Ne mislim finansijskih, nego mentalno, fizički, psihički i tako dalje. Koliko ste bliski sa vašim decom? Koliko ste otvoreni sa njima? Vrlo. Dobro, svako ima svoj život, svako ima način šta će da radi, ali uglavnom smo porodica koja se okuplja za praznike, družimo se, uvek se čujemo i eto, uvek smo u kontaktu. U principu sve što mogu da pomognem, to smo se dogovorili. Nijedan problem ne mogu da im pomognem da reše ako mi ne kažu. Znači, ako mi kažu, onda mogu da pomognem. Ako misle da mogu sami, još bolje. Jel mislite da ipak oni imaju neke tajne koje od vas kriju? Da nije skroz to tako otvoreno, pošto ipak deca? Ne bi to znala, mislim, baš, ali otprilike, mislim da ne, nešto specijalno. Možda neki ljubavni problem, jel? E, znate šta je meni zapalo za oko? Svi su generalno bili slični. Za uvo, da, ali ova što je rekla, zbog autoriteta. Da nema toliko otvorenost sa decom. Mislim, autoritet si ne narušavaš sa otvorenošću. Ali mi jesmo iz generacije, mislim, koja je tako, koja se vodi, da, time. Ja mislim da je to strašno pogrešno stanovište. Ja, na primjer, mnogo puta tokom svih ovih godina sam imala raspravu sa mojom mamom na tu temu. Kad ona meni izgovori u nekom momentu rečenicu ti mene moraš da poštoješ. Lično smatram da svako mora da zasluži poštovanje. Nebitno je da li je majka, otac, ja kao dete. Kako roditelji treba da zasluže? Ne možeš, pa mislim i ne možeš. Rodila te što sam ja za oko se stvorila. Ako se ne... Kako? Pa nosila te 9 meseci, šta ti ima više da ona... Pa i narkomani i alkoholičari notorni, razumeš, donesu decu na svet, pa ne znam... Pa dobro, to su sad neke druge priče. Pričam, ne mislim, naravno, u bukvalnom smislu ono da baš nikako ne poštujem roditelje, tamo posla. Ali da dovodiš u pitanje njihove stave bez obzira što si roditelja ako se ne slažeš. Tako je, tako je. Prosto imam pravo na svoj stav, na svoj način razmišljanja. Misliš da imaš pravo? Ne, znam da imam pravo. I mislim, u stvari, da je to generalno među nama, barem kada smo mama i ja u pitanju, suštinski ceo život je bio najveći problem, što ja nešto mislim. Pa naravno. Umesto da ja radim kako ona misli da treba ceo život. Tvoja majka je baš bila nežna, moja je uvek govorila, ja sam te rodila, ja ću da te ubijem. To sam samo prehtjela, kažem, šta sa tim? Ja sam te rodila, ja ću da te ubijem. Na tome sam odrasla. To je rečenica, mislim, svih majki 90-ih godina. Joj, ne mogu. Ti bi to ozbiljno shvatila? Ne, tamo posla, nego to su mi... rečenice praze. Čekaj, koliko si bila ti uošta otvorena onda da prihvatiš savjet neke mame ili si bila ne, ja sam najpametnija, ja ovo znam. Pa ja sam uvek bila najpametnija. To je svakako i danas sam najpametnija, tu se ništa nije promenio. Čekaj, nema onoga ja da sam mamu slušala, sad bi bolje prošla. Pa ne. Jo, koliko ja to puta pomislim. Ne, znaš šta, nije uopšte. Sada. Ja mislim da sam već jednom vam i pričala o tome. Moja mama je mnogo puta bila u pravu. Moja mama je mnogo puta videla stvari koje ja u tom trenutku nisam. Prost primjer, taj dečko nije za tebe. Ma ne da je za mene, bro, on je najbolji za mene, razumeš? Oni niko više. Oni niko više, razumeš? I sve to u redu, mama je bila u pravu. Ali ne može mama da mene spasi od života i od sveta. Ja moram da živim svoj život, moram da prođem kroz nešto i moram da vidim nešto i da naučim nešto.
da bih osetila da je moja mama bila u pravu. I to generalno smatram kao mnogo bolju opciju nego kao debil koji kao mama kaže ne važi, ne. Mama kaže sedi, ja sam sela. Sad kao starija shvataš neke stvari koje nisi tada. Ja sam recimo od tog svog stvarno buntovnog srednjoškolskog života, vožnje kola bez dozvole, mislim... U ovim godinama se toliko trudim da budem sa svojom mamom, da nekako da joj se izvinim za sve to. To dođe u nekom periodu. Dobro, ja sam starija od vas. Pa dobro, ali ja sam dobro sad da li realno stvarno... misliš da ti možeš to što je nju tog dana pa strefilo kad se desilo sad nakon 20 godina ali da ispraviš? Ali ja sad zaista sam ono mamice i što god i neprekidno sam ovaj... Ja, zašto bi to u stvari kao da se izviniš, mislim izviniš po znacima navoda mami, šta si... Pa namučila sam je čoveče, mislim, ono... Pa daj, pa daj nam neki primjer. Ti sam kaže, Maja hoće da kaže da roditelji stare. Roditelji stare. Pa i mi starimo i shvatamo šta smo radili. I mi starimo zajedno sa njima. I ako ide sve po redu, jako je teško da prihvatiš da si ih nekad povredio. Ili bilo šta, zato što niko od nas nije večan. Sa starim roditeljima dolaze i neke druge zdravstveni problemi, zdravstvene stvari. Zato većina dece žele da u nekim poznim godinama provedu malo više vremena sa svojim roditeljima. Mislim da su tu više privrženije ćerke nego sinovi. A ne, dobro, to nije tačno. Ja mislim da jeste. Mislim da nije pravilo. Ja mislim da jeste. Mislim da nije pravilo. Ali apropo ovoga... Jer sin kad vam se oženi, on se oženi, on ima svoju porodicu, ima ženu, ima decu, ćerka i kada se uda, ona je uvek privrženija mami i tati i posećuje i zove i pomaže. To ja znam. Lično iz mog okruženja. Dobro, ali ti kad se udaš ili oženiš, dobiješ ja imam svoju mamu kući. Ona je tako duhovita. Da, to je individualno, da nije uvek pravilo. Ja znam neke vrlo, vrlo brižne sinove koji su čak i mnogo brižniji od ćerki. Ali, apropo ovoga što si rekla, da eto kao nekako pokušavaš ono da se izviniš mami za sve. Joj, ljudi moji, ja toliko isto želim da se izvinjavam moje mami i ja onda tako krenem da se izvinjavam. Mislim, ne bukvalno, ali znate na šta mislim. Delima. Tako je, delima i da se izvinjavam i da imam svo razumevanje i svu pažnju. A onda kad čujem neki savjet ili da ona meni priča, na primjer, kako ja treba da radim svoj posao ili da se postavim prema nekom... To je nervni slom u sekundi i sve ono... A što je to tako? Ti si ovako inače, sad se predstavljaš kako se predmisli, ne mislim na nikog i šta lažeš, ali ti si inače jedna vrlo empatična i kolegijalna osoba. I ja znam, recimo, kad bih te ja posavetovala neku temu da se ne bi naljutila. Što na majke tako reagujemo? Zato što je to ceo život je kritika, znaš. Ono što je dobro, to se podrazumeva da je dobro i ne treba ni da pričamo o tome. Ali mnogo pažnje pridajemo nečemu što nije dobro. To je roditeljska briga. To sam nasledila od nje. To sam nasledila od nje i to se strašno trudim da izbacim iz sebe. Ja umem da budem i samokritična i strašno kritična i mislim da to ne valja u toj meri zato što nije dobro konstantno nekoga ono... gaziti, ne valja, moraš bolje, moraš ovo. Ana Nikolić je to jednom prilikom pričala, kada je pričala o odnosu sa svojom majkom. I to je bukvalno, baš je to lepo opisala. Ja kad sam to slušala, kao da sam slušala o odnosu moje mame i mene, koja je divna i koju ja volim najviše na svetu i koja je dala sve od sebe, daje i dalje. Iako ja odavno više nisam dete, ali za nju zauvek jesam. Kaže Ana Nikolić, to je, kaže... Ako sam dobila 5, zašto nije 5+? Ako sam prva u nečemu što nisam pre prve. I uvek je tako nešto. Sad kad biste moju mamu to pitali, to ništa nema veze sa psihijatrom. Ja nemam tihe, ja se ne izvinjavam, nemam šta moje majci. Ja moje majci samo svaki dan govorim ili kad se čujemo koliko je volim, zato što znam da neće da mi živi večno. Da, to je. A kako to ide u roditeljstvu? Da. Ajmo na ogoljene, hoćemo? Ja, ajde, gde ćemo više? Idemo na ogoljene. Ajde, ko će prvi? Ja ću. Ne, ko će? Ajde, izvolite. Pričajte vi nešto dok ja ovde iščekiram. Meni je krivo što nisi da rekla ni jedan tvoj nestanak, samo bežanje sa časova. To mi ništa. I meni je krivo što Zina ništa nije ono. Da oborim ruku sa Zinom. Wow, da obaramo ruke. Ti i ja da obaramo ruke. Pa mislim, neko ko izvuče ovog slučaja, to sam ja. Ali gde, ali moramo jedna preko puta druge. Evo, možete ovde ovako. Velike sto. Da možemo ovako, a? Ne može. Ne. Ne možete, morate... Ajde ti na Katarinino mes. Evo, ajde. Može. Ajde.
Sad će da prostam ovde piče. Mislio to pitanje da pa liči mi na tebe, ali ajde, neću sada da meračim. Kakav zadatak. Je li, Jadranka? Kogod da se ovoga setio... Ba, ja! Ajmo. Ali, mislim, ajde na kako kaže 3-4 sad. Ja sam stvarno jaka. Majo, ajde, možeš ti to. Ide Zina, ali ma... Ne! Ali borila se... Pa jel ti ja delujem slabo, Majo? Jadranka može bude komentator na liniju. I borila se do samog kraja. Ostavila je sve na kuhinskom stolu. O, Bože! Jadranka, ti si se nadala da ćeš ti da dobiješ ovo baranje ruke sa Zinom. Pa da ovaj... Ajde, Zina, izvlači već kad... Ajde, kad sam tu. Čekaj. Jo... Pa što mislila... Jo, kad krenete, to da će prkati. Ne, bre, nego mali su... Tanki su papirići, ne mogu da uhvatim noktom. Ja sam mislila da ću baš da je... Uplašila da je ne povredim. Da ti ostane još jedan dan života, šta bi prvo uradila? Pa prvo i jedino u suštini što bih uradila jeste da bih se pobrinula da svi ljudi koje volim znaju da ih volim, koliko ih volim i da će mi, ako tamo negde postoji neki drugi život, jako nedostajati dok se ne sretnemo ponovo. Eto. Ja bih uzela drogu i šetala gola ulicom. Ja bih otišla u Las Vegas. Dobro, Zina. Dobro, Zina. Dobra si Zina. Ti si Zina mnogo dobra. Nešto je danas dobra. I glupa, jeste. To tako obično ide. Kada bi mogla da promeniš jednu stvar kod sebe, koja bi to bila? Kada manje pričam. To bi tvoje okruženje prepromenilo. Ja ti pomognem. Može. Izvolite. Ja znam da ti voliš to da držiš. Da, da, izvoli. Dobar. Jadranka, kako to studio zove. Zovi šefa i recimo da si mu udarila auto ispred firme na parkingu, ali on zna da ja ne dolazim ovde kolima, nego taksijem. Da li da ga zovem ili da promenim? Ajde, da li će on meni da se javi? Ajde, vidim. Sebi da se ne javi šef, pa to je nemoguće. Ajde, Zina, dok onda zove iz vlaka. Ajde, ajde. Ajde. Ja, kog šefa zoveš? Od Musaba? Pa ne, zovem Dragana Jevučića. Poljubi koleginicu koja sedi do tebe. Obe sedite do mene. Pošto smo se tukle, sad je u redu da se poljubimo. Ajde, Zina, ti. Ajde. Joj. Spustim speakerfon. Pa mora na speakerfon, ne. Ispričaj nam. Šefe. Htela sam da ti kažem da sam ja pozajmila od sestre auto i bila je ono situacija, ja kad sam se htela da se parkiram, ja sam malo tebi udarila ovaj tvoj auto ispred. E, bre, glupe su vam fore, bre. Molim? Fore su vam glupe, to nešto ne zajebavate, smislili ste nešto. Pa zašto si zvala tog šefa, nema drugog? Ali šefe, ne bi se zvalo 4,5 emisije, mi nismo glupi, ja ti ozbiljno kažem da sam ja ovo uradila. Pa dobro, neka si. Neka si, platit ćeš tecu i to je vredno. Potiću ti od platne stecu. Nemoj. Majstor popravi. A mogu ja kod mog majstora, tvoji majstori su skupi. Imam kasko, ne, majstor ovlašćen. Laš. Pusti sepa da drevi. Ajde, ljubim. Ja, ja. Otpeva ili izrecitu i pesmu po želji. Ne, možeš ga prevariti. Po želji? Ja. E, to je to. Ko je to smislo? To je nešto ova moje pitanje. To bolje da je zapalo Zina lepo peva. Zina ti pevaš. Zina jako lepo peva. Hoću, ako ne moram da, mislim, pošto nemam ovaj svoj primer, stvarno nemam. Ispričaj nam najčudniji način na koji si se muvala sa nekim. E, pa onda nam opevaj pesmu umjesto toga. Da, bolje ti ostavaj. Ti lepo pevaš. Ma jok, pre, to je bolje. Može jedno gratis raspevavanje. Ajde. Imate neku želju. Šta god se ti osjećaš komforno. Ljudi, ne znam. Moramo brzo. Znate, ono kad vam mozak stane, dajte neku pesmu, ajde. Pa ne znam, ajde. Evo, dok ti pevaš, ja ki pere sudove. Može. Ajde, idite dalje da se setim pesme, pa ja sam potpuno... Pa to nam je još ostalo. Pa to nam je još ostalo. Šta si pevala gore? Ne znam. Evo, ima ovde baš tanjer jedan i ovo. Ja ću da perem, a ti pevaj. Ja ne znam ni šta ti sad slušaš. Ja bih ti tražila jednu pesmu, ali ne verujem da je znaš. Traži, ajde. Evo ga refren neke koje vrti nešto. Ajde. Ja te više ne volim i nemoj misli da sam zvala da ti čujem glas. Samo sam zvala da ti kažem da te ne volim. I džaba plačeš, nikad više neće biti nas. Želim ti najbolje sve.
Eto. Bravo, Zajna. Evo ćeš ti, boga mi, u svakoj emisiji. Da bit će to jedan mali, mali muzički intermezzo. Može, može, može. Sviđa ja se. Sam otrela sudovi. E, hvala ti, Jelenka. To je to, završili smo. Hoćemo da idemo na šta vam to nije jasno. Ajmo, ajmo. Da čujemo šta da. To njima nije jasno. Zašto žene svakih pola sata pitaju muškarce o čemu razmišljaš? Ja ću da vam kažem moj wake-up call na to pitanje. Kao, potpuno sam prestala ikad više da pitam. Mi smo bili već u braku, možda. Jesmo, nismo, nije važno. I sad tako mrtvi zaljubljeni, ja sam mojim sadašnjim mužem i da stvarno, ja ne znam ko to ne radi. Sa sve tim pitanjima, šta sad misliš, o čemu sad razmišljaš? Mm-hmm. I onda mi jednom trenutku rekao, Lula, ja stvarno više temu ne mogu da lažem. Ja mislim jedino na fudbal i ponekad na seks. Ja sam se prvo razočarala s kim ja živim, a onda me to toliko rasteretilo da stvarno ne postavljam to pitanje. I onda sam shvatila da je to prilično opšte mesto kod muškaraca. Tako da, žene, ne gubite vreme na to pitanje. Nema mnogo toga u njihovoj glavi. Ne vodim se tim pitanjem, baš ne znam odakle mogu. Pa šta kad se zaljubiš po početku? Ja pitam, i onda slušaš. A o čemu razmišljaš, to me baš ne interesuje to. E, hoćemo da uvedemo našu gošću. Ajmo, idemo na gošću. I da, večerašnja gošća emisije 4,5 žene, Ana Kokić, pevačica. Ana, dobroveče i dobro nam došla. Hvala i bolje vas našla. I tema večeras nam je roditelji u pubertetu. Ali da krenimo od toga kakva si ti bila u pubertetu, pa ćemo preći onda kakav si kao roditelj u pubertetu. Ja kakva sam bila u pubertetu? Aha. Je li bilo nestašluka ili si bila ono mirno dete? Nisam bila mirno dete. Pa nisam, ja kažem iskreno, nisam bila mirno dete, ali što kaže moja mama, bolje da smo tad prošli te nestašluke, pošto si sad super. Tako da, pa bila sam hiperaktivno dete. Jednostavno sam, ja sam išla i na sport i u muzičku školu i u školu. Jednostavno negde su morali da stalno, da imam neke obaveze kako bi svu tu energiju, da ne bi pravila gluposti u dvorištu ili ne znam, obično sam igrala. Ja sad ovako kako to priča, ne mogu što tebe da povežem s takvom osobom kako opisuješ. Da si bila baš nestašna, deluješ ovako prosto mirno. Pa ne nestašna, dete kao dete. Ja ne mogu da znam da li smem da skočim sa drveta, da li ću se povrediti ili ne. Pa imala si želju da provereš. Naravno. A mislim, sa temperaturom, upalom pluća, popnem se na vrh, imali smo u dvorištu višnju, ja se popnem na vrh drveta da berem višnje i onda mama izađe na trasu i kad me vidi, ona žena za glavu. Ili, ne znam, preskočim, popnem se na garažu, preskočim, onako nagnem se da kod komšije kradem jorgovane da berem, da kao mami odnesem. To su tako ti neki nestašlosti, jednostavno kao dete iz neznanja, šta sve može da se dogodi. Ja sam, da, non stop napolje trčala, igrala s dečacima fudbal, pošto su u mojoj ulici sve dečaci bili, ja nisam imala s kim lastiš da igram, osim u školi, a i tad u školi kad bi igrala i lastiš, znala sam da samo i sebi pravim izazov, ono kao, znate da ide prvo dole. Da, na zglob se drži, pa na kolena, pa na struk, pa na ramena i na kraju na glavu. Ja kažem, dajte mi odmah glava. Držite na glavu, ja ću, pa na se polomim. Znači, družila si se sa dečacima, ne sa devojčicama? Ne, družila sam se ja i sa devojčicama, ali kažem, u mojoj ulici su uglavnom bili dečaci i onda ja onako oni... Pošto smo mi u kući živjeli s velikim dvorištem, oni se skupe tu igraju fudbal, ja sad sedim i onako gledam i kao što ne bi ja igrala sa njima futbal, što kaže mama. Da, ja sam igrala isto futbal. Lutku pod ruku i dole, da. A pubertet? A pubertet? Pa ne znam za pubertet. Ja sam imala, dosta sam bila, imala, kao što sam rekla, dosta obaveze. I sport, i muzička škola, i škola, i onda mi je to nekako mi je prošlo ovako. Nisi imala vremena za nestašluke? Pa ne da nisam imala vreme za nestašluke, nego ni tad su već počele da me zanimaju neke stvari kao što su filmovi, ne znam, i tako umetnost, ne samo muzika, nego umetnost generalno. Znam se, voljela mnogo da slikam. Eto, tu sam nekako sebe pronašla, ono, kad imam vremena da to radim. Znam da sam jedno iscrtala celu svoju sobu. Mama kad je videla, nije bilo dobro.
I onda ja kažem, pa dobro, svakako si rekla da hoćeš da menjaš tapete. Bile su neke svetle tapete. Ja sam čula negde da je ona rekla da treba da se menjaju i ja sam iskoristila priliku da ih pre toga iscrtam i išaram. Da, da ubrzaš proces. I to mi je bilo onako, ne znam, eto, neki izduvni ventil, voljela sam da slikam. Eto, i to u prirodnoj veličini tako. Jel, koliko je mama razumela te tvoje nestašluke? Jel bilo ono, malo pre smo mi pričali baš ovde upravo o jazu generacija? Pa mama je, ja imam mlađu sestru koja je 7 godina mlađa od mene i mama kao mama. Mama vas voli najviše na svetu, šta god daje, kakvi god daste. Mama će uvek najbolje da vas posavetuje. Mama će uvek biti tu. Kako je njoj bilo, ne znam. Mislim, da me ne shvatite pogrešno, nisam bila zlo dete koje će namerno nekoga da povredi, da uvredi, da nekome nanese zlo, onako iz inata nekog nešto da radi. Ja sam samo bila puna energije i meni je samo trebalo da me usmeravaju to što sam rekla. Muzika, sport, umetnost, ne znam, jezici i tako to, čisto da bi da mi ne bi koje kakve gluposti padalo. Jesi imala poverenja u mamu da joj kažeš neku tajnu, dilemu, tražiš savjet? Su bili o tom otvoreni odnosi, kao što su sada uglavnom, roditelji, deca? Moji roditelji su se razveli kad sam ja bila tinejdžer, mada i pre toga, da kažem, razišli su se i kasnije to kad sam bila tinejdžer. I nekako smo sestra i ja u mami smo videli i najbolju drugaricu i mamu i prijatelja i sve. I ja sam i dan danas, kad god imam neku nedoumicu u vezi bilo čega, da li je to posao, da li su to moja deca, odgajanje, da li je to ne znam šta god, ja volim da se posavetujem sa njom i volim sa njom da popričam. Jer ipak nekako i ja sad kad se stavljam u tu situaciju, shvatam koliko je to teško, koliko je decu posavetovati, jer mi smo kao iskusniji sada i prošli smo neke stvari i iz drugog ugla gledamo ono što se njima događa i možemo nekako... Oni verovatno idu srcem, a mi ipak razmišljamo glavom u njihovu korist, ali je mnogo, mnogo teško i nezgodno bilo koga, pogotovo svoju decu, savjetovati, usmeravati ih, zato što pitanje je da li je i to ispravno. A oko čega se najviše svađaš sa ćerkama ako dođe do toga? Šta im zabranjuješ? Pa, ne svađam se sa njima. Jedino što mene ume da iznervira, to kad se njih dve svađaju. Eto, to je ono što... To mi je poznato. Ali to je najčešće, pretpostavljam, gluposti, verovatno. Naravno, naravno gluposti. Zašto nisi sredila sobu, ova jedna, ova druga, ova kaže, a zašto ti meni ovo, zašto ti to tako može u nedogled. E sad, to su, ne znam, sestra i ja smo imale malo drugačiji odnos, jer je ona bila dosta mlađa od mene, 7 godine. Ja sam nju gledala, ja sam nju jako želela i gledala sam je kao... Drugačije. Nisam je gledala... Mislim da deca, između kojih je manje razlika, da se nekako u nekim situacijama gledaju kao konkurencija. I onda nadmetanje ima i tu. A ja sam sestru gledala kao svoje mezimče, onako, i nikad se nismo svađale. I onda često mi kaže, ne znam, drugarica kaže, pa dobro, ajde, kao posvađale su se, pa i ti i Maja ste nekad. Ja kažem, ne, nismo nikad. Možda zato što ste imali veću razliku u godinama, njih dve su tu, 2-3 godine razlike između njih dve. Godinu dana. Rekla si malo drugačije, naravno, kada gledaš iz perspektive deteta i kada gledaš iz perspektive roditelja koji radi za dobrobit svog deteta. Kako, a verujem da si bila, mislim, svaki roditelj, ono, ikada, kada treba da podvuče crtu da... Da li nešto da zabrani, da li da kazni dete, da li nešto da uradi, a ono srce ti se cepa, sigurno se dešavalo. Da. Kako imate srca da to onda sprovedete? Pa ja sam neko ko plane u trenutku. Mislim, mogu da trpim dosta, ali kad planem i onda njih dve znaju, puste me i to kod mene traje možda jedan dan. Ja već sutradan one dođu, mama, znaš ovo, ne može ovako. Ja kao, ajde. Ali da obećate da nećete nikad više, dobro obećavamo. Mislim, to obećanje, znamo kako to kod dece ide, potraje kratko. Ali slaba sam na njih nekako... Naravno, postoje neke stvari koje strogo branim. Gledam, pa ne da im strogo branim. Gledam, trudim se nekako, posmatrajući sad iz ovog ugla i čak i kroz moj posao i kroz sve što se dešava generalno, da ih vaspitam tako da
se bore za sebe, ali da ne povređuju druge. Da se nikada ne smeju drugoj deci zbog fizičkog izgleda, da se nikada ne smeju ako je neko drugačiji, da se nikada ne svađaju sa nekim koji ima drugačije mišljenje od njih. Jednostavno, svako ima pravo na svoje mišljenje. Ako možete da se dogovorite, možete. Ako ne možete, svako svojim putem. I to je to. Koliko oni imaju godina sad? 14 i 15. Da, to su tinejdžerske godine. Da, baš tinejdžerske, prave tinejdžerske. Jeste pubertet, ali moram priznati da nije, kako da kažem, nije strašno. Još nije dramatična faza. Nije. Nema još, još uvijek nema izlazaka, još uvijek je sve to... Još uvijek? Ne, ne. Baš ne. Ali to ti držiš pod kontrolom ili one prosto nemaju želju? Pa pitale su me par puta i onda sam ja objasnila iz kog razloga to nije dobro. I, mislim, ne nije dobro, nego da je rano još uvijek da izađu negde u neki klub sa drugaricama. Ne znam ko peva od mojih kolega, to je njima sad interesantno. Pa tako tebe je to bezbedno da ih puštaš, znaš da idu. Ali pustila sam ih, na primjer, da idu na onaj Music Week. Eto, ali ja sam ih odvezla, ja sam došla po njih. Čak sam i ja to večer nastupala, tako da sam opet tu bila. Tu su bile... Tebi je bilo dozvoljeno u tim godinama da izlaziš? Ne. Nije, ne. Nije mi bilo dozvoljeno i bilo je, znači, tu po kraju mogu do školskog dvorišta ili... Ispred zgrade. Da, ulica, tu društvo i obavezno kući dolazak. Ne mogu setiti da li je bilo 10 ili 11. To je jedna interesantna stvar. Ja sam, recimo, u tim godinama strašno patila. Sve moje drugarice, svo moje društvo je redovno izlazilo. Tad je bio popularan, ne znam, Trezor, kako se to zvalo. 15 godina, to je prva godina gimnazije, je li? Mislim, srednje škole, je tako? Da, tako je. Tako je, da. Znaš, bio popularan Trezor, Lukas, ne znam gde se sve ono izlazilo. Diskomer. U to vreme, da. Diskomer. I jedino sam ja svakog vikenda sedela kod kuće. One su se sve ludo provodile. To je bilo strašno. To je mnogo onako za dete. Prosto je loše. Dok se nije desila situacija da sam ja jednom prilikom želeći da njoj pokažem da ne može zauvek mami, mislim, ni tati, logično, da me drže pod kontrolom, uzela, izašla iz kuće i zapravo sam otišla kod drugarice kući. Nigde nismo išle, ništa ono. I vratila se jako, jako kasno. Znači, negdje je bilo 3-4 ujutru. Taksim sam se vraćala ka kući i videla sam onako scene gde... Neke devojčice, tako mojih godina možda, se maltene pateturaju po ulici, znaš koliko su popile i to sve. I to mi je bilo strašno, ružno i jezivo. I znam da sam tada došla kući i sutradan rekla mami hvala što me nisi puštala. Ana, moram da te pitam, da li imaš tu paniku, strah u stvari da... Ako im kažeš još nije vreme da izlazite, da one to negde na drugoj strani nešto ne urade, na primjer. Tipa ode kod drugarice, kaže ti da prespava, onda njih dve izađu. Kao ja, da. I da li si došla u situaciju, na primjer, izađe celo odelenje da hoće da izađe, a ti njima kažeš ne može. Kako onda? Pa nismo imali još tu situaciju da celo odeljenje hoće da izađe. Sad ste mi stvorili problem u glavi. Jadna, deca neće spavati kod drugarica do 18. zbog vas. Neće počela da razmišlja. Sve te drugarice kod kojih one odlaze i provode neko, da kažem, duže vreme, da li prespavaju ili tako to, ja sam u kontaktu sa roditeljima uvek, jer prvo iz razloga da pitam da ne smetaju. Možda ljudi imaju neke obaveze, neke druge planove. Drugo, iz razloga da... Da utvrdite da će stvarno tamo spavati. Da. A poverenje? E, sad ja se nadam da one ne gledaju. Je li bitno poverenje? Ja, naravno da je bitno poverenje, ali, kako da vam kažem, koliko god da mi želimo da u decu imamo poverenje, uvek postoje te neke stvari koje one nama nikada verovatno neće reći, jer smo mi stariji, mi smo roditelji. Pa naravno. I svesni, verovatno i svesni da ćemo možda da ih izgrdimo, da ćemo možda da ih iskritikujemo, nešto ne želeći možda... Da, više od nekog, ne znam, nekog straha. Pa više iz nekog straha, tako da ja nisam stvarno mama koja teroriše decu i ja da ih pratim u stopu, što kažu, sad ću očipujem dete da znam tačno gde je. Ja hoću da stvorim... Proveravaš telefone i to?
mi s mojim sinom. A čekaj, trče nekad kod tate da ga izmole nešto što ti ne dozvoljavaš, pa onda te da idu preko njega da zamole, pa daj kao pusti ih. Pa naravno. Oni pokriva ih. Normalno. Koji svaki tata čerke. Mislim, kako, dobro, i tata i ja imamo neki odnos gde se dogovaramo vezano za sve. Znači, sve velike odluke koje se donose vezano za decu, uvek se dogovaramo, uvek razgovaramo o tome. Morate da budete jedinstveni oko... Pa ne, nego jednostavno, tu zaista nikad nismo imali problema, nikad da smo imali različito mišljenje. Jednostavno, zna se šta su normalne stvari, šta su ispravne, šta su dobre i šta je dobro za decu i uvek se složimo. Nikada nismo imali sukob mišljenja kada su takve stvari u pitanju, ali obavezno je da jedno drugom javimo kad su neke bitne stvari u pitanju, kad je donošenje odluka nekih važnih za decu. Tu nema. Ana, baviš se javnim poslom i prosto na svim tim nekim mestima si i dugo si u tome. I pretpostavljam svašta si nešto i videla. Razne neke situacije, od onih lepih do nekih ne toliko lepih. Da li je to negde uticalo na tvoju odluku da tvoje ćerke ne izlaze tako rano ili si se vodila time kako si i ti vaspitavana bila? Pa ja se nešto ne sećam da je u moje vreme i bilo nekih. Eto, ti kažeš bio je trezor, ali ja mislim da je to bilo u vreme kad je moja sestra bila tinejdžer. Znam da je ona pominjala taj trezor. Dobro, ona je tad već bila srednja škola, ja sam tad već uveliko radila i onda i kad je ona htela negde da izađe, ja je povedem sa mnom i onda je mama nekako mirnija. Ona je sa mnom tu, kao ja sa mojim društvom. Mi smo stariji, vodimo računa o njoj, pazimo je i... Eto, to su na neki način bili njeni prvi izlazci. Ja nisam nešto kao tinejdžer izlazila. Opet kažem, prvo živjela sam u takvom kraju gde nam je bilo... pa šta znam, interesantno eto tu da budemo. Da li je to školsko dvorište, da li je to ulica gde su se deca skupljala. Da, ali sad je drugo vreme. Moram da te prekinem. Sad je vreme kada deca hoću vikend da odu u Grčku. Mislim, ja gledam po mojoj čerki koja ima 19 godine i koja već sa 16-17 godine ona je krenula s drugaricama vikend da odu negde van zemlje. Malo se sve promenilo, malo je sve ubrzano danas i moramo biti svesni toga. I što kaže jedna moja drugarica, mi moramo da idemo u korak s vremenom da bismo mogli da im doskočimo. Dobro, vi ste svi mnogo fini, o čemu nema to veze nikakve s vremenom. Ja sam srednju školu izlazila non-stop po gradu, mislim, Skac, Akademija, Zvezda, posle Sofut. Ja sam već sa druga godina srednje škole. I to je bilo baš davno. Ali, Ana, da li ćete to da ti predstavlja i obavezu, znači da ih voziš do tog mesta, onda posle toga opet da dolaziš po njih ili ćeš to prepustiti taksije? Meni će biti lakše da ih voziš i razvoziš. Čekaj, gde će reagovati društvo? Gde tu čar izlaska? Kako možeš to da im uradiš? Pa evo, na primjer, ja... Nas je otac isto tako, nas tri. Znači, doveze i vrati. Dobro, mi pričamo 90. godina, čovječe, 21. vek. Dobro, roditeljima to sigurno uliva neki mir, znaš. Nemam, kako da vam kažem, s godinama tim nekim tinejdžerskim i kasnije... Sasvim je normalno da dete sa 16, 17, 18 godina možda hoće da popije čašu piva. Možda hoće onaj Somersby ili nešto tako to. Nemam problem sa tim. Evo ga. Ovo nam je Milođija. Svi da se spremimo. Esekla nas je. Dobar dan, dobroveče. Dobroveče, Jadranka, dobroveče, Zina, dobroveče, Katarina, Majo, zdravo, draga Ana. Dobroveče. Slušamo te. Slušam vas i gledam vas od samog početka. Interesantno, lepo ste vaspitane sve. Osim mene, ja sam priznala da nije. Sve ste lepo vaspitane. Ana, draga Ana Kokić, znaš šta me zanima? Ti si... Koliko se ja sećam, ako ja dobro pratim sve to, ti si samo dve godine bila starija od svoje starije ćerke kada si počela da se baviš ovim poslom, je li tako? Tako je. Drugi razred srednje škole, 17-18 godina. Jest. Da li ti danas imaš poverenja u svoje ćerke? Koliko su u tom trenutku imali tvoji roditelji poverenja u tebe?
Oni nisu znali što ti znaš. I šta bi Ana Kokić rekla kada bi starija čerka rekla mama, aj ti mene sutra kod Braje malo da ja vidimo mi u tom studiju šta ja mogu da uradim. Recimo kod Braje, ajde, ne mora. Pa znaš kako, baš sam malo pre htjela to da kažem kad je pomenula da je u srednju školi izlazila. Kad sam bila druga godina srednje škole, ja sam tad počela u stvari da pevam. I za mene... Profesionalno izlazila. Jeste, da. Za mene su u stvari to bili izlazci. Ali iskreno da ti kažem, ne znam, da mi sad dođe čerka i kaže tako nešto, ja ne znam kako bih reagovala. Ne znam, stvarno. Meni je to... Moja mama je znala da je muzika moja najveća ljubav i da je to moj san i da ja neću... Da se neću smiriti dok ne budem... Probala. Da, dok se ne budem pojavila na sceni i pevala svoje pesme, ona je znala da ne vredi, da se bori protiv toga. I zato me je podržala. S druge strane, ja sam tada bila u grupi Energija gde su bili zaista divni momci... čiji nas je, od jednog ovog momka nas je tata vozio na nastupe i išao svugde sa nama i nekako je to bilo dodatno da moja mama ima poverenje i da nas, to je da me pusti, da radim, da putujem vikendom i eto, to je to. Šta bi tata rekao? Šta? Šta bi tata rekao? Ne tvoj, nego njihov tata. Pa ne znam. Saznaće. Ne znam stvarno. Možda neće. Znaš kako, one se bave sportom, ali imaju dosta talenta za... Dosta su talentovane za muziku. I starija i jeste, već ja vidim da ona ima to, hoće... Hoću da budem kao ti, hoću da pevam, hoću, ne znam, hoću časove pevanja, hoću ovo, ono i tako to. I ja sam joj rekla... A ne može ni na žurku da ode jadna. Hoće časove pevanja, moli mamu da bude kona. Mama ne da. A mama joj ne da na žurku. Ne da. Mili, ja apelujemo da oslobodiš malo tu desu. Pustila sam je na Music Week, ajde. Pa Music Week jednom nedeljno. Ne, trebalo može jednom nedeljno. Jednom godišnje, pardon. Da, jednom godišnje. Treba da ide jednom nedeljno, bre, na neki Music. Ja ću reći tvom bivšem mužu da si ti jako stroga žena. Evo, mogu sada mu pustim pojemo. Njemu to verovatno i odgovara. Da, ravno. Da ne mora on da bude strog, ali... Tu smo mi malo i podelili te uloge, ajde ja ću kao da budem ponekad ona veštica, a on će da bude onaj snažni tata koji će da im uliva sigurnost uvek u svakoj situaciji. To jeste najbolje. To jeste tako. Ja sam tu da porazgovaram sa njima o svemu, da saslušam, da nataram da se uči, da ajmo ne znam ovo, da se sredi kuća. A jel se ne plašiš da će da podivljaju u jednom trenutku pod znacima navoda kad ih tako držiš? Na lancu. Ne, a čekaj samo sekund. Ja uopšte moju decu, kako da vam kažem, one imaju, zaista imaju slobodu da se druže sa drugom decom, da ne znam, mislim, to nisu neke sad stvari van pameti što ja njima ne dam, da one sa 14-15 godine idu u klub gde se služi alkohol, gde, ne znam... Dobro, sad inače klubovi mnogo kasnije kreću da rade. Mislim, mi smo izlazili oko 9, vraćali smo se do 12, do 1. Ja znam, ja sam do 11 morala biti kod kuće, ono posle toga sam počela da radim. Isto. Ja nisam, pa jeste. Pa počet će i one da rade, da ti kažem, ako treba da izađu, i one će za godinu... Proglasit će da hoće da pevaju da bi izlazile. One će da proglase da rade. Devojke nešto, ja bi to apsolutno pozdravio. Onako... Onako, od mame koja je poznata pevačica, ne može da izađe u klub, ona je u grdnom problemu, ja da ti kažem. Ona mora da počne da radi. Pa još, vidi, ajde bar da napune 16 godina. Mislim da je 14-15 godina. A od kojih poroka se najviše plašeš da će da nalete? Od kojih poroka? Da će one da nalete u tim klubovima, tim izlascima? Od čega god toga toliko ima u svim mogućim oblicima. Mislim, mi se sad šalimo, ali stvarno... Ne, naravno, pa dobro, da. Stvarno mnogo sada drastičnija po tom pitanju. Ja ne mogu da sprečim ako one nešto... Onako, imaju nameru da nešto urade. Ja mogu samo da im pričam svakodnevno šta je dobro, šta nije dobro, da se trudim, da im objasnim neke stvari, ali ako one budu... Bile sad kao, ja baš sad hoću da probam. Kako ja to mogu
Mislim, mogu da saznam posle pa da izgrdim, da kaznim ili ne znam šta, ali jednostavno mislim da je vaspitanje i da je priča, razgovor. Bar sam ja tako prošla sa mojom mamom. Ona je meni uvek govorila svaki dan. Ja se sećam čak jednom, vraćam se s decom sa puta, ja 30 i kusur godina, ona kaže, sedi. Ja kažu, šta je bilo? Pojavila se nova droga. Ja kažem, ja sam sestra i ja ovako. I ja kažem, dobro. Znaš, ja kažem, mama, ja sad imam decu. Ja imam 30 i nešto godina. Ne zanima me, ja sam majka, ja moram da ispričam i ti to moraš i moram da ti... Ja kažem, dobro. Ali jeste stvarno ima toga. Bila sam, rekao, dobro, ako će tebi biti lakše, ajde, rekao, ispričaj. Ali dobro, ja sam imala te momente, pošto imam ćerku 19 godina, staru, i ja sam imala te momente od toga s kim izlazi da moram da je znam društvo, ko u tom društvu puši, da li nešto, ko pije. Ali nisu to momenti, to je najnorma, to je prirodna stvar, ljudi, pa to je dete, kako da kažem, ti si ga rodila, ti si ga odgajila, ti si od one male, što se kaže, ko vek na hleba, to je poraslo dete i sad da ne razmišljamo o tome s kim su, gde su, znaš, kako su obučeni, gde su bili, šta su pričali, šta rade. Znaš njihovo celo društvo? Pošto ja sam bila jako, što se to kaže, sve ih zna. Kako možete da znate? Mislim, ja nemam decu. Mene se svi skupljaju. Pa da, ali vi stvarno mislite da možete da znate. Znaš s kim ti se dete druži, ko ti dolazi u kuću. Koliko ja tajni znam njihovih koji ne znaju ni njihovi roditelji, pa čak i nešto što mi najstarija ne zna, meni kažu. Ko ti kaže? Njene drugarice? Drug, na primjer, nje najbolji. I sad si ga izofirala i taj više najbolji drug biti neće. Ne, to ne, nisam ni rekla. Čuvam tajnu, da. Čuva tajnu. To je jako dobro. A naravno, nego je meni interesantno da je to moguće. Jel imaš ti tako otvorene odnose sa njihovim prijateljicama, drugovima? Pa ja... Jel oni imaju zajedničko društvo, pošto su blizu s godinama? Pa... Negde je, da kažem, određeni broj dece, tu su zajedničko društvo, a onda, ne znam, mlađa ima par drugarica s kojima se sama druži, starija i tako. Ali tu su uglavnom dece iz škole ili sa odbojke. A jesi ti onaj tip mama mama ili mama drugarica? Pa trudim se da bude mama drugarica. A mama drugarica ili Virka treba drugarica? To je jako teško ako im se braniš mama drugarica. A ne branim im ja sve. Zašto vi mislite da ja njima sve branim? Ne, ne. Ne, ja samo gledam da to ide... Drugo je vreme. Skladu s njihovim godinama. Kako je bilo, znači ja sam možda malo starija od tebe. Prvi put sam izašla drugi razred srednje škole, to je 16 godina. I otac je rekao, znači tad je bio popularni Akademac i Diskomer i Trezor, znači ili smej se koliko hoćeš, a pamtiš i ti to vreme. I bilo je fazon da ono, možeš da izađeš kao idu svi, ali fazon da si u pola jedan kući. Ja ono, bila očajna. Tamo se ide od 10, ja prva odem. Onda ako dođem u pola 10, onda sledeće nedelje, pošto sam došla na vreme, e sad možeš, kaže, da se vratiš u jedan. Eto, tako je jednostavno bilo i onda od trećeg razreda srednje škole je bilo već 17 godina i to. Ana, izvini, šta bi radila da imaš i muško dete? Što ne znači da možda neće imati. Da, ali recimo, da li bi pravila razliku u tom vaspitanju i da li misliš i uopšte vi šta sad tu mislite, da li je... lakše vaspitati muško dete od ženskog deteta i da li si možda tako malo, kako bih sada biram reč neku, da... Da bude pametna ili pristojna? Ne. Da li bi bila stroga i prema muškom? Da li bi bila stroga i prema muškom detetu? Pa, mislim da i kod muške dece... Ili bi tu bila malo opuštenija, onako? Pa ne bi. Aha. Ne bi. Mislim, ima... Kako da kažem, i kod dečaka imate razne stvari zbog kojih tim kasnijim godinama brinete. Da li će popiti malo više, da li će se potući sa nekim, da li će, ne znam, nešto... Rešiti da se dokazuje što je kod nekada. Da, sedne u auto, nečiji, da uzme da vozi sa nepunih 18 godina bez dozvole ili nešto, eto, povuče društvo i tako to. A opet sa devojčicama druge neke brige. Mislim da nije, da nema... Nema neke velike razlike kad su brige u pitanju i kad je vaspitanje u pitanju između dečaka i devojčice. Rodite za svako dete brine jednako. Jel misliš da ćeš tom takvim vidom odnosa sa devojčicama svojim moći da ih zaštitiš od svega kroz šta se... Ne. Pa? Ne mislim. Ne misliš? Ne. Jednostavno ja kažem koliko ja mogu da utičem, ali neke stvari ako... Pa da ne kažem suđene da se dogode, ali jednostavno
mislim da ne možem to jedino da budem 24 sata non stop sa njima, svugde, u svakom trenutku, a što je nemoguće. Rekla si da si imala prilično otvoren odnos sa svojom mamom i da ti je ona bila i veliki savjetnik i da i dan danas kada imaš neku nedoumicu se njoj obratiš. Jesi li osjećala tu slobodu da dođeš i da je kažeš da si imala prvi seks, da si se prvi put poljubila sa dečkom i da li to očekuješ od svojih devojčica? Ja mislim da je, nemojte mi zameriti, ali moje devojčice su još uvek male za da ja bilo šta pričam na ovu temu, jer zaista ne bih voljela da njihovi drugari vide bilo kakav moj odgovor na ovu temu i da postane nešto tako da ne zameri. E, a znaš što mene interesuje? Da li ti mama sad daje neke sugestije kako, da li ti se miješa u roditeljstvo, na primjer? Pošto moja mama kaže, na primjer, ti si preblaga prema njima, uvek zna nešto bolje od mene, bake su te koje su produžene ruke roditelji, koje sve dozvoljavaju. Pa... Meni stalno mama govori, ti si mnogo blaga. Ti si mnogo blaga. A kad pomislim kako je ona bila prema meni, onda kažem, pa čekaj, kako si ti bila prema meni? Pa ja sad ne mogu baš nešto da kažem da se ona meša. Je li ti zamera nešto? Je li ti kaže, e, mnogo si stroga ili mnogo si blaga? Pa ne. Ne? Ne. Ali ti daje neke savete? Pa ne daje mi savete, ali onako jedino ako je pitam nešto, ako mi nešto nije jasno, ako sam u nekoj nedoumici sad... Ne znam šta da radim vezano za školu, za odbojku. Eto sad, ne znam, ova starija ćerka hoće možda da prestane, hoće nastavi rekreativno, da li da je dozvolim. Da li su to trenuci kada deca jednostavno ne znaju ko su, šta hoće, šta neće. Jer ja ponekad vidim, znaš, kao idem i onda posle kaže, ne idem, ne mogu da idem. Hoću, neću, nekako... Pa dobro, tako kapiram da je, pa da, kapiram da je taj pubertet je da mi još nismo svesni sebe i da ne znamo šta hoćemo. I sve nam se sviđa i ništa nam se ne sviđa. Eto, Ana, da li su one bliske sa tvojom sestrom? To je tetka, jesu, druga, kako nisu, druga najbolja drugarica. Da li je bilo ono te sestra zove da kaže daj, molim te, pusti. Da li se žale? Naravno, to uvek rade mlađe sestre. Tetka je tu kao druga mama. Eto, ja moram da kažem, stvarno bez nje i bez moje mame ja verovatno ne bi mnogo toga izgurala i da se bavim ovim poslom, a da opet imam dve devojčice. One su, pa da kažem, podjednako onako učestvovale u odgajanju dece i vrlo dobro znaju kakve su i vrlo dobro znaju šta može, šta ne može i kako to. I naravno da su i baka i tatka tu. Onako kad ja ponekad... Uvek da im drže stranu. Pa normalno da im drže stranu ili da... Znam, ili da mene uvek... nagovore kao... Znaš, da, govorila ne znam, ove... Ono, ajde, kao, pusti, ne znam... Mene tako sestra terala da njenom klincu kao nešto zabrani, tako što ne pada mi na pamet, ja sam tetka, to što nije moja uloga, ti se raspravljaj sa njim, meni je to. A je li se dešavalo, na primjer, da se, na primjer, prvo obrate tetki ili baki... Da bi se, ono, znaš ono kad se uplašiš pa kao manje će mama da se ljuti, srediće to tetka ili baka. A znaš kako, mi smo svaki dan svi zajedno tu. I onda se ponekad desi da vraćaju se iz škole, ne pozovu mene, nego pozovu sestru moju. Ja ovako stanem i kažem, što zovu tebe, ne zovu mene. E, kao, teto, mi smo krenuli kući da se javimo samo, evo, stižemo, znaš... Ja ovako, onako malo budem ljubomorna. Ja kažem, pa dobro, one, jesam ja mama, ali one nekako imaju, jako su bliske i sa njima i onda njima je apsolutno sve jedno doći se javiti tetki, baki ili mami, ili tati, ili kao... A da li je, da se jave samo nekom i to je to. Izvinjavam se, još jedno pitanje za ove mlade mame, tu su dve mlade mame, mislim na Anu i na Katarinu, zanima me... Pošto mi ostali ne znamo da li smo. Ne, a mogu i ove tetke isto da se uključe. Znate šta me zanima? Dame, zanima me, kod Ane i kod Katarine posebno, zamolio bih da mi odgovore na pitanje šta ih je najviše nerviralo kod njihovih majki i kad su provalile da su postale kao svoje majke u vaspitanju dece. A šta te baš ono izluđivalo kod tvoje majke, Ana? Pa to što mi je... A da sad ti radiš to isto? Evo, to što mi je svaki dan govorila... Svaki dan mi je govorila
slučajno alkohol, droga, pazi društvo, nemoj da neko, ako neko krade, skloni se iz tog društva, ako ne znam ovako, svaki dan, ali bukvalno svaki dan. I onda ja posle ne znam koga, ja kažem, ali mama, rekla si mi to 100 puta, reći ću ti još 100. Dok, kaže, bukvalno kaže, dok sam živa, to ću ti pričati. I mislim da je to nekako, to, onako podsvest, uđe u podsvesti i onda i kad dođete u neku situaciju, znaš, onako uzmem kao možda popijem čašu alkohola, pa bi možda i drugu, pa bi možda i treću, ali onda stanem i kažem, počekaj, ajde, znaš, tu mi stoji onako, kao da me kljuca, kao nemoj, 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 znaš, nije dobro, nije dobro, ne smeš toliko, ne smeš... I sad tako ti kljucaš. Pa ja sad... Ja sa drugi recept ne znam. Ja sam videla da je to... Radilo je kod tebe. Pa radilo je, eto... Hvala Bogu da kucnemo drvo, mislim, što se kaže, živa, zdrava. To ima je to. Tu, ima to do vaspitanja, a ima i do, verovatno, karaktera i same osobe. Pa kažu da roditelji rade onako kako oni umeju, a i onako kako su njih vaspitali. E sad, ja sam pokupila možda neki model moje mame, a možda sam onako volim malo da ispratim... da pročitam neku knjigu vezano za tu psihologiju, vezano za vaspitanje dece. Volim da poslušam neke ljude, doktore i psihologe koji pričaju o tome. Pa, eto, ako mi se učini nešto interesantno da bih ja možda mogla primeniti u vaspitanju svoje dece, onda zašto da ne? I ako vidim da to prolazi, onda se možda još malo dublje zainteresujem za to. I eto tako. Mislim da je stvarno vaspitanje dece... mnogo, mnogo teško, pogotovo u današnje vreme kada su izloženi. Njima je sve na klik jedan. Sve im je dostupno i to je u stvari najveći naš neprijatelj. Pa to sam i htjela da te pitam, šta ti je najveća briga u stvari? Pa... Mislim, da se ne zaljube u Barabu. Ne, pa dobro. To kao, znaš, pogrešan izbor nekada kasnije dečka, pa droga, alkohol... Tim, što sad si malo pre rekla, sve na klik. I to je stvarno tako, sve strašno dostupno. Znaš jednu poslovicu, kakav ti je muž, takav ti je život. Tu poslovicu si ti izmislila, to ne postoji. To kažu žene. A ja znam ono koju kažu muškarci. Kakva ti je žena, takav ti je život. Tako da, pa dobro, možemo sad tako, znaš, mi našu stranu da držimo, oni ne drže svoju, pa eto. Dakle, šta ti je najveći strah? Pa, generalno, ne znam, sve. Sve. Ne mogu, ja ne mogu da kažem da se više plašim, vožnje, da ne znam, u alkoholisanom stanju ili se više plašim droge ili se više plašim tuče negde u nekom klubu, nekako dete. Hoćete dovodi momke kući? Kako ćeš biti po tom pitanju? Hoćeš želiti da ih upoznaš? Stroga. Ne, biće stroga. Neću biti stroga. Ali neću biti ni... Što je raspoložen i zaći će iz glavoboja. Da, tako liko. Ono što je Vena, što je malo pre rekla... Ja se nadam da samo po jednom zovete goste. Oni po jednom dođu. Sad mi koliko zovemo, da. Ono što je Ana malo pre rekla, moja mama recimo je stalno meni govorila nije da ja ne verujem tebi, ne verujem drugima. Da, dobro, to jest. Tako da... Hoćemo da idemo na rubriku? Hoćemo na rubriku ako smeš. Ajmo. Šta bi volio da pitaš Anu Kokić? Šta misli o današnjoj muzičkoj sceni, konkretno o trepu? Pitala bih Anu Kokić koliko je teško uskladiti karijeru i roditeljstvo u njenom poslu. Htio bih da je pitan kako komentariše Euroviziju i današnju estradu, kako opisuje koncerte i šta se trenutno dešava i šta je u trendu. Šta mislim o današnjoj muzičkoj sceni o trepu? Konkretno o trepu, da. Pomislim sve najbolje. Najbolje? Dopada ti se taj pravac? Pošto da ne. Pa ja se bavim muzikom, ja ne mogu da kažem... Ne znam, kao da imate nekog dizajnera koji pravi odela, da kaže da haljine ne valjaju. Ne može. Svaki proizvod ima svog kupca. Imali smo 90-ih muziku koja je bila...
takva, znamo svi kakva je bila 90-ih, sada jako patimo za tome. Odrasli na tome, mislim. Odrasli na tome, sve to onda smo kasnije imali. Jeste, posle Turbo Folk. A tad je bila ovaj na lošem glasu. Ne znam kako to tebi. Pa ne znam da li je bilo. Ne, ali jeste, nije bilo je bilo. Možda kod starijih, zato što su stariji odrasli uz taj pop rock. Ono, bivša Juga, pop rock, njima je to bilo. I onda kad se pojavile te pesme 90-te, njima je to bilo možda kao... Eto, da im se nije dopadalo. Mi smo, naravno, uživali u tim pesmama, odrasli sa tom muzikom i sada nam je to onako budi razne uspomene, emocije na detinjstvo. Kasnije je došao taj turbo folk. Stalno imamo neki, da kažem, neki stil u muzici koji nismo izmislili mi. Jednostavno je u svetu tako i mi se samo trudimo da... A što ti slušaš privatno? Ja slušam, pa u posljednje vreme baš nešto. Ja kažem, meni sestra, ja se vozim kolima, ona kaže, što je tebi stalno ugašen radio? Kaže, ti ne slušaš? Ja kažem, pa malo kao čisto, samo da otvorim kod kuće, ne mogu deca slušati nešto. Kad idem da radim, slušam, pevam, slušam i tako to. I onda ponekad volim tako da je skroz tišina. Ali volim da poslušam sve. A što slušaju tvoje deca? One takođe slušaju sve. Ne znam, sad... kako nešto novo izađe. Sad, na primjer, u poslednje vreme mnogo vole Aleksandru Prijović, mnogo vole da slušaju i te pesme koje su bile kad sam ja počinjala da radim. A koju tvoju pesmu vole da slušaju? Koju pesmu? Vole Čujem da, mnogo. I sad ove nove, što sam u stvari... Anana. Da, Anana. Te nove su im sad interesantne, ali Čujem da im je nekako... Ta pesma im je ono... Ako bi te zamolila da nam ovde sad opevaš neki refren tvoje pesme, da li bi radila za nas i naše gledalce? U, da, ovdje smo šokirani smo. Ko bi rekao? Šokirani smo tvojim izborom. Pa ne znam, baš ne izgledaš kao psa. Ja, ne znaš je. Ja kad sam čula tu pesmu, ja kažem, jo, što je dobra pesma. Ispot je dobra. Već ti da pevaš tu pesmu. Kao pesmu, ti da pevaš da si ti psiho. Ja kažem... Ali to je rekao baš fura, kao psiho. Čovjek koji je psiho, ne možete na izgled da ga prepoznate. On je ono skriveni. Ali ti je bilo teško onako u spotu sve da odglumiš? Baš je dobar spot. A dobro, to je Dejan Milićević je smislio taj spot i pa, mislim, nije teško. Mi svi koji se bavimo muzikom, da kažem, donekle znamo i da odglumimo i da otplešemo nešto, da odigramo. E sad ja, pored pevanja, mnogo volim i ples i... Da, u jednom spotu igraš i sa Milanom Gromilićem. Jeste, tako je, da. Tu se baš vide tvoje plesačke sposobnosti. Pa pokazala si u telo za to. Da, bilo je počenje. To je bilo nekako i za mene onako veliki izazov i... Ja sam se osjećala kao da mi je neko ako dao igralište jedno i rekao... A ti si tada stvarno eksplodirala. Mislim, i ljudi koji ne znaju, ja nisam mnogo znala što ti pe, znala sam kosi, nisam znala. Ali toliko raskošan talent i za ples i za igru i za pevanje, glum. Mislim, ono je stvarno bilo... I kao da i tebi sve to nekako leglo. Jana, zašto si toliko dugo čekala godina da ti to tek pokažeš tada u tom projektu? Pa nisam ja čekala mnogo godina. Ja kada sam... I svoj prvi album izbacila 2006. godine, ja sam album izbacila za Grand produkciju i tada sam svake nedelje dolazila na snimanje i vodila sa sobom hrpu plesača, kostima, svega i svako moje pojavljivanje na Grandu je bilo upravo tako. E sad, neko je to primetio, neko nije primetio. Vi kad gledate emisiju, tu bude 20, 30, 50 pevača u jednoj toj emisiji. Svako pokaže nešto svoje. Ovo neko to zapazi, neko ne zapazi. Mislim da su moje generacije i ljudi koji su tada pratili tu muzičku scenu i izlazili, oni su znali ko sam i šta mogu. Dok, na primjer, neki koji nisu toliko pratili tada tu vrstu muzike, možda i neki stariji ljudi, jednostavno ih to nije zanimalo. Ali 2013. godine, ja mislim da je bila emisija Tvoje lice zvuči poznato kada sam ja učestvovala. Ima toliko vremena. Jeste. A prethodnih par godina nisam bila toliko ni aktivna jer sam rodila dve devojčice. A ne, mogu refren da čujem neke tvoje pesme. A čekaj, hoćemo da pogledamo kako je to bilo? Hoćemo. Četko samo, može? Ajde, prvo to pa onda, ajde pesmo. Čujem da nju zoveš imenom. Na stubu sam s nama i tuđa i sama.
Ovo je, Ana, bilo fantastično. Mnoge si iznenadila i oduševila ovakvom scenografijom i pojavljivanjem. Pa eto, tad, u to vreme, pa da kažem, retko ko od pevača. Mislim, nije to tada bilo ni popularno, eto, tako. Si imala neke svetske uzore, pa si u odnosu na to osmišljavala. Pa jes. Da se vratimo, samo da Ana odgovori na još dva pitanja. Jedno od pitanja koje ti je postavljeno je bilo kako uspevaš da uskladiš karijeru i roditeljstvo. Dobro. Pa eto, kako da kažem, nisam bila možda na ovoj muzičkoj sceni aktivna onoliko koliko sam želela i koliko sam mogla. Jer odgajati dve devojčice je, kao što smo malo pre pričali... Posao? Pa ne samo posao, nego puno tu ima i brige i strahova i obaveza i svega. Ja sam želela da budem sa njima kada naprave prve korake, kad izađe prvi zubić, kada kažu prvi put mama, tata, baba, tako da nekako, eto, gledala sam da napravim neki balans, da ne zapostavim potpuno svoj posao, muziku, a da opet budem tu prisutna u odrastanju mojih devojčica i naravno da ih ja i vaspitavam i negujem i sve to. I onda mislim da je ipak posao malo tu strpeo. Ali, što kažu one sad smo mi velike, mislim da je vreme da sad ponovo se posvetiš svoje karijere. I lepo je što si se vratila. Ću znamo, ako još delić pesme Ana, Ana, meni se to baš sviđa. I kako baš upadne da se pesma zove Ana, Ana? Pa Braja je to smislio. Braja je napisao tu pesmu. Braja i ja se znamo baš dugo. Eto, čak i te 2006. godine na albumu je on meni radio pesme i ta Čujem da, čuvena koja se i dan danas sluša, on je pisao tu pesmu. I nešto je bilo... Braja ume mene da iskritikuje onako baš lepo, a ja to shvatim kao jednu dozu prijateljstva i ljubavi, da me ne shvatite pogrešno, ali ja mislim niko vas neće kritikovati i iskreno vam reći šta misli ako vas ne gotivi i ako vam ne želi zaista dobro. Po onog koga briga za vas neće vam ništa ni reći. I onda ja volim da poslušam kada on mene iskritikuje i kada on kaže moraš u teretanu, moraš ne znam ovo, ono i tako to. Ja sve kao hoću, obećavam. I dugo smo pričali oko pesama šta i kako i samo jedan dan zove i kaže znam, ti ćeš sama sebi da pevaš. Ja kaže, molim. Da, kaže, ti u ogledalu sama sebi pevaš, Ana, Ana, da li si to ti? Ja kažem, dobro. I kaže, idem sad u studiju, sad ću da napravim demo i šaljem ti odmah. Ja kažem, dobro. Poslao mi, ja onako slušam, stvarno mnogo zanimljivo. I, međutim, posle par dana meni pesma vrti se u glavi. Da, odmah uđu. Baš je onako zarazna. Ja rekao, super. Ana, Ana, da li si to ti? Ma vidi šta su ti uradile barabe. Koliko gorkih pilula ćeš popiti? Koliko godina ćeš prosuti za džabe? O, Ana, možeš ti to sama biti kraljica i dama što da laju džukele? Što su te ujele za srce, a da ostanu njemu nikad nisu umele? O, Ana, Ana, Ana i tako dalje. Neki su toliko dobri i muzika. Pa da, te pesme. Znači da nazdijemo za sve džukele. Sve devojke. Bolje to. Hoćemo na Nikad nisam? Može. Delimo. Ajmo. Ajde, delim. Ajmo. To je ovo. Kale, hoćeš da pojasniš ti rubriku naše gošće i drugarici? To svaka od nas kaže šta nikad nije uradila, a mi na to odgovaramo da li mi jesmo ili nismo. Nikad nisam također. I morate da odgovorite, jer će ti biti kažnjeni ako ne odgovorite. Ali umeju da budu pitanja. Nema Jadranka baš. Ne, bit ću fina. Ne, a onda kreni prva tako fina. Ajde ovako fina. Da li sam... Da li si, nego nikad nisi? Da li sam ikada plesala po kiši? Eto, fino pitanje. Ja skoro.
Nema mesec dana. Sve smo lude. Zina, Zina onda... Zašto? Kako čoveče to pišeš? Morat ćeš da probaš, Zina. Vodim, hoću, nego... Čim bude pljusak, Jadranka ti pokaže lepo. Ali samo leti. Ne, skoro kad je bio onaj pljusak od nas... Ja sam otišla do moje mame, a pošto je parking od zgrade malo dalje, shvatila sam da mi ne vredi ni da potrčim. I onda sam lagano prošetala po kiši, ušla mokra u kola. I onda kad sam stigla ispred kuće, prazne ulice, ništa, pljušti, kiša, ajde još malo i onako sam... Sama sa sobom stajala. A to je neka tako prija, pokisno. Ja sam plesala sa nekim sutru u novinama. Ali to je ideo... Ana Kokić plesala na kiši. Tog vaspitanja koje smo imali kad smo bili mali. Kako pokisneš da ćeš da se dobiješ upalu pluća, umreš, da se istopiš. Te kad odrasteš, shvatiš da mislim... Ubićete promaja, ne usmokrom kosom napoj. Kao da je kiša super skroz. Ja sam plesala sa nekim po kiši. Ja, ne smo ni sumnjali da je bilo nešto. Ja nisam imala nekoga. Žao mi je, ali nadam se da ću sledeći put kad bude pala kiša da ću imati da pleše. Ajde, koji ću leći? Ja nikada nisam poslala poruku zbog koje sam se posle pokajala. Nikad nisam poslala poruku zbog koje sam se pokajala. Jesam. Brži jezik nego pamet. Svi smo. Lažeš, Zina. Da, ajde, kad izađem uveče. Meni, ja sam ni zbog toga neko. Ja sam ni telefon da pogledam. Realno da, stvarno. Nisam stvarno. Ja tebi ne verujem. A Musabu? Šta si ja kislala pa si se kajala? Znači, ja tebi ne verujem. A ja tebe pitam šta si slala pa si se kajala. Šta sam slala? Pa, na primjer, eto... A tek si bio suzaka? Ne. Onda skidanje storije ili tako nešto. Da, ja sam toliko sreća. Ali neće časkale smo. Šta je bilo? Pitala me šta sam slala, rekla sam ne mogu da se setim, ali jesam. Jesam, pa ja... Ne, ali ja imam te... Ne odnosi se to samo na neke ljubavne odnose. Ja imam te momente kao sad ću ja da budem, sad ćeš ti da vidiš. Nebitno da li je to neko od saradnika, da li su to moja deca, da li je to neko od mojih prijatelja. Znaš, kad me nešto onako čaša iz nervira i onda već posle 5 minuta kažem izvini, nisam dela baš, pokajem se, ali eto šta da radim. Naravno, pa bilo je i ti. E, a ljubavno to, je li te bolela glava nekad? Pa nije me bolela glava, ali, znaš, onako... Bolelo grlo. Pokušaš na neki indirektan način možda kao da staviš do znanja nešto i onda shvatiš da to kao i onda kao tu sam slala ovo što je to. Čuti kao lepo. Ko nije prošao kroz to Zina, ti si fenomen. Ne kaže se džabe pametniji si kad ćutiš. Ili jutro je pametnije. Nije stvarno tome da ja kao nešto super promislim pa sam sad kao uvek proračunata. Jok, napravila sam ja gluposti i gluposti. Ali se nisi, da, nisi se pokajala. Da, da, da. Sad, mislim, nije da nije. Znači, jeste ali se nekaj. Ljudi, znate šta sam slala? Pa pričala sam ono jednom. Mislim, dobro, to je bila i greška. Ali znate šta sam se slala? Da nije trebalo da pošaljem u životu. Ono. I što kaže Ana, i u prijateljstvima, i u porodičnim... Šta si slala? Podeli sa nama. Mislim, izvini, ovako te ne vidim, malo si mi okrenula leđa. Ja ću tebi dati pristup mom telefonu kompletan, da ti vidiš šta sam... Šalim se. Pa ne, svašta je tu nešto bilo. Znaš, od toga da kažeš nekome neke ružne stvari jer su afektne. A lepe stvari, a ne možeš... Tek si zbog lepih stvari ne bih kajala. Pa to sigurno ne bih kajala, da. Pa će Ana da pita, nikad nisam... Ana, ima li nešto da nikad nisi? Ajde prvo vidi, ja smislim onda. Ajde, smislim. Da, imamo što imam ponudu. Nikad nisam bila na blind date. Uf, da ti je neko dogovorio, pa kao... Čekaj, to treba neko treći da mi dogovori, ja idem sama. Ti lažeš pa ti je na pačke ili... E, a samo da vas pitam nešto. Vidi, ovdje mi se na pačke. Blind date-om podrazumevamo kad uopšte ne znamo kako ta osoba... Pa ili ti preporuči neka drugarica, kao, pa, znaš... Jesi? Da. I? Da. E, sad kao, i kako je? Ali sad ću da vam objasnim zašto. Ali ja sam nikad nisam, ali uvek nikad nisam. Samo jedno pitanje, kako danas je to u stvari nemoguće? Da, sad nema blind mreža. Da, društvene mreže, nekome uđeš, znaš krvnu grupu, znaš sve. Sad znaš da ga čekiraš. Pa jest. Pa ne, bila je situacija da sam htjela da pišem tekst o Tinderu. I da bih napisala tekst o Tinderu. Zina, kome prodaješ te fore? Što bih prodavala, možda sam da se napravim luda i da ti ovo i ne pričam. Možda sačuvaj. I da bih napisala tekst
ja otvorim profil. Normalno. I napišem ja taj tekst. Drugi tekst je trebalo da bude, ali da sam izašla sa toga profila. I eto, to se tako i desilo. Drugi tekst nikad nisam ni napisala. Pa čekaj, po kako tekstu bil... si morala da... A što ideš? Si otišla na dejt? Nisam ja morala, bio mi simpatičan ovako. Sam morala. I što se... Istraživačko novinarstvo. Da. Jel tako? Kako? Istraživačko novinarstvo. I simpatični porukama nego ovako. Nije se energija neka poklopila. Energija. Si bila razočarana? Ne. Nije, to je bilo deo researcha. Nisam očekivala, pa ne mogu da budem razočarana. Ja sam bukvalno bila u zonu, samo mislim, kao, stvarno moram, hoću da obim, bilo je mnogo zanimljivo. Jadranka, si ti nekad pisala tekst u Tinderu, pa si morala da otvoriš profil? Nikad. Znači, nikad, stvarno. Sve sam upoznavala sama, nikad preko nikog. Nikad nisam imala posrednika. Ana, jesu se tebi udvarali preko društvenih mreža? Pa ja to ne shvatam kao udvaranje, ja to shvatam kao komplimenti. Progonjenje. Ne, ja... Hvala Bogu, ne, nikad. Nije bilo toliko. Ne, ja nekako doživljavam to, ja i te društvene mreže koristim, mislim, 99% u svrhe zbog posla. Pa da, zbog posla. Inače, ja skoro sam rekla, se ne bavim ovim poslom, verovatno ne bih imala ni telefona, kamoli društvene mreže. Tako sam odrasla i sve ovo je sad meni, baš sam juče rekla, neko mi je nešto za... A znaš, mogla bi da uređe, kažem, vidi, ja dok objavim jednu fotografiju na Instagram, dok objavim na TikTok, dok objavim ovde, dok objavim, dok uđem na YouTube, da ovde... Ako ljudi, meni ode 3 do 5 sati dnevno, dok ja ispišem tekst, dok ja napravim lep video, dok ja to okačem, manite me reko toga, pustite me više... Neka mreža, koja mreža ima još sad? Pa kao i tu, ma bežiš. I tako da, ja da se pitam, ja ne bi ništa od toga koristila, ali pošto moj posao zahteva... Jel odgovaraš na te poruke koje dobijaš? Ponekada odgovorim, da. Ranije nisam voljela da odgovaram, zato što sam se plašila da će neko to pogrešno tumačiti i shvatiti. Ali mislim da kada vam neko... Naprimjer, napiše, predivno sam se proveo na tvom nastupu, bilo je super, mnogo si lepo pevala, ne znam tako. To mislim da je sasvim u redu da kažem hvala puno, nadam se da ćete opet doći. Naravno, uz svo poštovanje, osjeti se i preko poruke, ne tako često. Ponekad umem da odgovorim, jer mislim da nisam pristalica toga da ljudi imaju taj neki, da imaju utisak, da imaju prisan odnos sa javnim ličnostima, iz prostog razloga što nikad ne znate ko je kakav, tako je. Ali opet, s druge strane, ja kažem, to je moja publika, to su ljudi koji ipak prate mene i moj rad i onda mislim da je skroz okej odgovoriti. I odgovoriti kad objavim neku fotografiju, oni nešto pišu. Ja, naravno, čim nađem vremena, odgovorim, malo razmenim neko mišljenje sa njima i to je to. Ana, sad nikad nisam. Pa, da li ima nešto? Ja, nisam ništa smislila. Da. Nikad nisam. Mislim, možeš i da jesi. A možda mi nismo. Zina je najčešće odgovor jesi. Možda je najiskrenija. Da, ja sam imala u nekoliko navrata taj odgovor jesi. Dobro, eto, da li ste nekada imale... Ja jesam. Meni je to i posao. Javni nastup, znači da ste pevali na mikrofon pred ljudima, pred publiku. A pa pričala sam vam ja to. Paš pevanje, da. A može to da bude u kući kad su došli gosti? Može, može, da. Jesam onda. Da. Ne, meni je i ovo isto više da pričam, a kamoli da pevam. Da, ja sam vam pričala to. Ti si, da. Znate za tu situaciju. Zina baš lepo peva. E pa, dobro. Znate, za situaciju kad sam malo... Imala sam strašnu tremu, jer sam tremaroš, razumeš, i onda sam trebalo da zamenim devojku neku koja je pevala u bendu. I da bih se opustila, krenula sam da pijuckam. Dok je nastup počeo, ja sam već bila razgotovo. Ćao! I sutradan posle sve ostalo je istorija. A ti onda pevaš... Ne, super je bio nastup, sve to bilo top. Ne, ali ti pevaš profi. Pa da, pevaš profi. Pa dobro, nije da pevam profi. Samo da me dođeš u vikend jutro. To je već bilo da kad ne imamo pevanje. Baš ti hvala, Katarina, pošto već vidim da sledeći već dobro. Pa to je baš lepo.
Joj, nemojte da pevam više, molim vas, stvarno sam tremaroš. Pa da hoćeš piće, hoćeš piće negde da nađemo. Nemojte, stvarno sam tremaroš. Nemojte, dobro, Zina, ako tremaroš malo pre si peva. Jedva mi je ono bilo. Zina retko kad kaže nemojte tako da ćemo. E, ajde, ostala sam ja za nikad nisam. Ajde, nikad nisam kontrolisala telefon svoje dece ili mlađe sestre ili sad vas dve ti muža. Ja mogu sestričini to sve tako, ja to jesam. Ja jesam. Opet ona na glavačke. Šta je s tobom? Ja jesam, pa zato što mi ovdje vidiš ovako. Jes. Ne. Jesu te provalila, Ana? Po vrata. Decu ne gledaju. Sada jesu. Od sada da. Sad vam je sve jasno. Ali ja imam to da ostavim onu pogrešnu stranicu, pošto sve otvaram stranice. A one, na primjer, i ne ulaze i onda tu i provale. Ne razumem. Pa kad uđeš ti, ja otvaram, na primjer, Instagram, WhatsApp, a moja starija čerka, ona se isključivo na WhatsApp. Dobro. A ja otvorim, znači... Da vidiš prepise? Gledaš kome su lajkovale sve. Ja gledam, ja uđem da vidim kome šta lajkuje sve. I sve idem da gledam i sad oni vide kad treba da očiste, vidite da je korišćen... I? Pa ništa dođe. Koje si gledala? Kažem, jes. Pa šta imaš da vidiš? Ja kažem, pa da vidim što se radi. Ali se nikad ne ljute. Pa i one ulaze u moj telefon. Pa dobro, kod u tvom telefonu ima nešto. Pa imam, mogu da čitaju sve naše poruke sa grupa. Tako da neki put iskuči i neki smajli, nešto, to su moje deca. Jadranka, kome ti virkaš u telefon? Ja sam petostruka tetka, ja imam ove od jedne sestre. Aj, sad tri tetke, zašto te pitam? Od jedne sestre troje dece. Ovako nikada, ako mislite za partnerske odnose, to nikada nisam prišla ni jednom telefonu, ali mi to ono dno. A Maja kao ne gleda muž u telefon. Ja ne mogu da zapamtim njegov pin. Ni na karticama, ni na telefonu. Stvarno, nisam možda za brojke dale. Šta je gore na telefonu? Čuj, ne može da zapamti pin. Ja postavila pin. Što ima ja da pamtim? Znala sam jedno vreme i onda kao reštom sam trebala da otvorim, pa sam otvorila i onda kao nisam ništa videla. I onda sam stvarno, bila sam u nekoj situaciji kad sam htjela da zvinem, nešto nije bilo kako treba. I nisam mogla da mi je bila frka da mu ne zaključam telefon. Što manje znate, to je i bolje. Da nisam uspela. Što manje znaš, Maja, to je i bolje. Tako da više je do moje gluposti nego poštenja. E, dobro, devojke, hoćemo da glasamo. Znači, Ana, da te uputimo. Na kraju svake naše emisije mi glasamo... Postavimo određeno pitanje da prosto da dođemo do nekog zaključka. Tako je. Devojke, izvolite. Ja to mogu odmah. Aha, još jedna. Hvala ti. Hvala Dinice. E, i današnje pitanje konkretno glasi ko je gori. Da li smo to bili mi ili su to danas ove nove generacije? Na opačke si sad. Aha, dobro, nisi samo ti. Aha. Ja nisam sigurna. Pa ja mislim da su danas. Zato što im je mnogo stvari više dozvoljeno. Da, to je zbog nekog iskustva. Znači imaju te to mobilne telefone, tržne centre, vade se tu na izlaske i tako dalje. Tako da ja mislim da su današnje deca mnogo gora zato što im je mnogo više dopušteno. Ali s druge strane, veće su mogućnosti da ih pratite. Upravo smo sad pričali o telefonima, mailovima, društvenim mrežama. Mi kad bi se negde izgubili, izbrisali, Sveti Petar nije mogo da nas nađe. Ja se mislim da smo drugačije vreme bilo. Mi nismo imali, mi smo imali fiksni telefon, pa sećaš se. Pa to kažem, zato kad... Pa ti se tata javi, pa kosi ti odakle zoveš predstavi. Ali kada izađeš iz kuće i odeš... I šta sve moja generacija nije preživljavala, ali sad to ne želiš. Ajde večeras, pa zasi s telefonom, pa se kucka i sve u sred noći. Ja mislim da su danas i pravo da vam kažem, ne bi znala kako, da imam sine ili čerku, ne bi znala kako da vas pitavam. Vidim po moje sestri troje dece, jedna ima, druga dvoje, da je to jako teško. Ja bi bila jako stroga i svaka čast svim majkama na tome da odškoluju, podignu dobru decu. Mnogo treba i strpljenja i truda. Ali eto, nekad ne možete da utičete na društvo i na neko stvari. Ali oni su mnogo pametni, zreli. Ali Ana nam nije dala odgovor. Pa ja sam... Podeljena je. Ja mislim da samo u današnje vreme imamo mnogo više mogućnosti da vidimo ono što je loše. Mislim da je i loših i dobrih stvari bilo i u naše vreme i danas. Ali danas, eto, zahvaljujući internetu i tim društvenim mrežama, i uvek nekako te loše stvari dođu u prvi plan.
Retko kad vidim da se proširi po društvenim mrežama kada matematičari osvoje zlatnu medalju na takmičenju, kada, ne znam, naš učenik bude najbolji iz fizike na svetskom takmičenju. Tako da, to se retko šeruje. Ali kada se deca potuku u školi ili kada, ne znam, neko dete udari nastavnika, što nikako ne podržavam, to se odmah proširi. I nekako te negativne stvari uvek nam budu tu ovako. Uvek se to negativno, negativno, negativno samo predstavlja. Pozitivne stvari. Mislim, ja sam onda jednom trenutku uhvatila sebe, ok, iskritikujem svoje dete, zašto nije, ne znam, uradila to, zašto je ovo, zašto je ovako, onako. I kažem sebi kad sam je posljednji put pohvalila. A klinci su super. Ne, ali kažem, da. Vidite da je pohvala bitna. Ja kažem, kad sam je pohvalila, i onda kad dođu kod kuće, kažem, majmo, šta je bilo danas u školi? Bravo. I samo vičem bravo, bravo, bravo. Jer ja sama shvatim da samo tražim šta je loše da bi kao ispravila, a ne pohvalim ono što je dobro. Mislim da je to problem današnjice. Ja znam i mi kad smo bili mali to, dogovori se ova škola s ovom školom, dečaci štangle uzimaju, idu, biju se, kao dogovor da stuku. I to je bilo je svega i svačega i onda i danas. Samo što je to danas mnogo više mogućnosti imamo da bi... Ana, li si dalje na opštini Čukarica? Jesam. A moja komšinica. A, joj. Eto, to je to. Mnogo ti hvala što si bila naša gošća. Hvala vama što ste me zvale. Ulepšala ovu emisiju, što si sa nama podelila neka lepa i prilično važna iskustva. Pa, eto, ako vi tako kažete, onda i meni drago što sam imala priliku eto negdje da pričam i o tome. Hvala ti puno još jednom. Hvala ti puno. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili uz nas i ove nedelje. Mi se vidimo već za 7 dana. Bile su ovo 4 i po žene. A pišite nam na mail.